Evo ovako, jedan videoblog za kraj ove 2020. 31.12. Koliko je sati? Napravila sam kiflice. A sada je 5.08. 5.08. Mene šesti dan pere korona. Imam turu temperaturu. Boli me sve živo, ne me tako što nikad bolilo. Užas živi. Maja izgleda iz topu si njuh kao i ja. A mi mami nije ništa. To jest, kaže da je bole leđa. Mama, radi si ti? Koji bi tata i ja ne osjetimo. Da, sad. Mama je pekla kiflice, ali ih ja ne osjetim. Išla ćete vas dvoje svako svoju šerpi. Kako će biti, šta će biti? Ne znam, vidit ćemo. Ali ovo je odvratno. I kogod kaže da je ova korona. Da ova korona bez veze, mogu mu reći za seri. Hoćemo sam na kratko. Jer je odvratno. Nisam bio nikad ovako bolest. Pa da, zabilježimo i to. 2014. na 2015. sam opao u pluća, 2020. na 21. koronu. S time da je prije dva dana u Petrinji bio veliki potres koji se osjetio i kod nas. Cijela zgrada nam se zaljubljala. Tako da... I da čekamo da ova godina prođe. Nadamo se da će doneti nešto bolje sljedeća ova što dolazi. A ne, čućemo se još kad budemo slavni. Sam da tvojim prerano, sve ovo još jednom ponovit bi trebalo. Gledaj me u oči.